dole i preko čižme. A nije mi bilo baš tako teško. Kristina, osvojila si nagradu na ovom likovnom konkursu kompanije Tigar. Reci mi, šta si nacrtala? Nacrtala sam dve čizme koje su bani i kuće i drveće. Je li to neki jesenji motiv? Da. Je li ti bilo teško? Pa da. Jeste? A inače voliš da crtaš? Da. Jesi srećna zbog nagrade? Inače, li nosiš gumene čizme? Pa da, pa da. Je li imaš baš takve kakve si nacrtala? Ne. Hvala.